Paparaco lutajuće kamere uvek tamo gde su poznati. Marko Bulat i na čelu nosim šiške nalik onim ispod miške. Irfan Mensur u fazonu ja za luto. A Daniel Alibabić i dalje u fazonu ne ljudi, kod mene se ne naručuju stvari iz Kine. Raspoloženi Cvetak za Novetak i u novu godinu ulazi bez princa, ali sa belim kolima od nekih 200 konja. Vesna Zmijanac, turskom kaldrmom u prigodnoj boji haljine. Ana Nikolić, posrće i bez pića. A onda, žurka do zore. Ko je preživeo u tom potopu pića, pogledajte u novom paparacu lutajuće kamere. I ove godine paparac lutajuće kamere nastavlja davno zacrtanim stazama. Praćenje u stopu naših poznatih faca i usput nešto lepo što naiđe. A tu su i ovi mlađi sa ove talibanske bradice kojima ne bi smeo dati da voze. Kaj ove moderne dame kojima je preko glave onoga kad ćeš da se udaješ, pa nemaš ćero ni kučeta ni mačeta, pa su na ovaj način rešile da začepe usta takvima. A evo nam nekoga koji ima sve, i ženu, i decu, i kučeta, i mačeta, i ribicu. Da, to je pleonazam, ribice smo već pomenuli, samim tim što smo rekli da ima ženu. I afera koliko voliš, ali si izgleda konačno primirio, Marko Bulat. A sad je u fazonu, smirio sam se i vraćam se u te divne, mirne 90. Pa dobro, nekom brat, on je samo dokaz da je nostalgija više žal za mladost nego za nekim boljim vremenima. Al kad vidim kako se ljudi danas oblače, dizelašim i dođu kao modno osveženje. Marko se poželio na emisiji da su mu neki govorili da je glupi Bosanac. Eto, šta znači biti neobavešten? A oni koji nisu znali da je Bosanac, govorili su da je samo glupi. Kakav danak neinformisanosti je. On je tipičan primer da kad je oženjen muškarac dođe, negde bez žene konačno može da dođe do reči i to ovoga puta obilato koristi. Da nema ovakvih momenata, mi oženjeni bismo zaboravili da pričamo. Na opšte iznenađenje, nakon Marko Bulata, ukazano se velika naše glumišta Irfan Mensur. Čovek poznat po stavu da bira društvo i ono glumačko, a kamoli estradno, pa se on verovatno pita, ljudi, jesam ja zalutao, da li ovo moguće ludnica, šta je ovo? Možda i jeste zalutao, ali ovoga puta nije pokazivao onaku naravu za kakvu ga mnogi optužuju. Pre svega za aroganciju, naprotiv, bio je više nego prijatan. Verovatno je konačno skapirao kakav je svet oko njega, pa ako ne možeš da ga pobediš, nikad nije kasno da mu se pridružiš. Marko ipak došao sa ženom, tako da je bez reči prošao pored nas i otišao kući. Što je malo pre pričao, pričao je. A pa dosta na usku poču, je. Prošli su sito i rešeto, što tabloidno, što privatno, pa je divno videti da se posle svega ovako drže za ruke. Lele, kako je ovo čudovište? Ne znam, moja žena obećala da će me čekati kući. Izgleda je pokazila reč. Sklanjite te Vučiće, plašite ove iz opozicije. Tu nam je još jedan važan faktor u našemu životu. Reality zvezda Mateja Matijević, koji se pojavio sa novom izabranicom. A sigurni smo da ju je izabrao zagledajući u njene najveće talente. I kako se ne zaljubiti na prvi pogled. Na pitanje da li mu je to nova ženska, Mateja odgovara, jeste, ovo je premijera devojke. Tako je to u reality svetu, dok filmađi imaju premijere filmova, reality zvezde na svakih par meseci imaju premijere devojaka. Čemu li služe ovi Vučići? Pa vidiš da sijaju, očigledno pokušaju da nam dokažu da su svi Vučići sjajnije. E, simpatično je sve ovo, ali ipak idemo tamo gde nas očekuje dosta više poznati. A Daniel Alibabić i dalje u fazonu. Ne ljudi, kod mene se ne naručuju stvari iz Kine. Raspoloženi Cvetak za Novetak i u novu godinu ulazi bez princa, ali sa belim kolima od nekih 200 konja. Vesna Zmijanac, turskom kaldrmom u prigodnoj boji haljine. Ana Nikolić, posrće i bez pića. A onda, žurka do zore.
Najviše poznatih se lovi kada imate neki poznati mamac, a ovoga puta nam je to bio Daniel Alibabić. Za mnoge i tekako poznat pevač, a neki na to Alibabić reaguju tipa, a jesi kod njega kupuje roba iz Kine? Sve u svemu, ona je današnji domaćina i čovjek kome je krenulo u životu, pa je tu sreću rešio da podeli i sa nama i kolegama. Daniel poznat i kao ekstra i kao vagantna ličnost, pa je i nedavno rođenoj ćerki dao čak dva imena i to krajnje neobično za ovo područje, Iman Tomna Alibabić. Nakon toga je sigurno rekao sebi, Daniele, nikad više nećeš piti. Daniel, kao i svaki živi zdrav muškarac, najviše voli kad vidi lepo žensko. Naročito kad pored njega nije ono lepo žensko sa njegovom burmom na ruci. Ono što je neobično u Danielovoj ljubavnoj priči je da je sa današnjom ženom bio u vezi pa su raskinuli, a nakon nekoliko godina pauze svoju ljubav su potom obnovili 2020. godine. Eto i dokaza da danas ljubav pobeđuje, koliko god da smo skeptični po tom pitanju. Po jasnim merilima trebalo bi da ga je sramota. E, da gospodin Alibabić nije taj što prodaje kinesku robu preko neta, nego mnogo veća faca, govori dolazak Predraga Mijatovića. Poznato je da su zemljaci, ali malo je poznato i da su ortaci. Kako god, čast nam je ugledati ovakvu legendu, a mogu misliti kolika je privilegija biti njegov prijatelj. To nećemo nikada osjetiti jer je Mijat očigledno još u dobroj kondiciji, a to naročito pokazuje kad treba da se bega od paparaca. E, da se ovako brzo vraća u odbranu, bio bi još veća legenda. I dalje troši 100 kila gela po izlasku. I dalje elegantan. I dalje poželjan. Uš, brinem se za tebe, kolega. Ja se brinem što je ovoliko uzbuđen. Ne okreći se, Mijate, samo napred, nisi bio u ofsajdu. I dalje se najbolje osjeća među ženama. Zato je ponovio rakiju za poklon, jer pobogu i ona je ženskog roda. A stiže čovjek koji sigurno nema ništa protiv Vučića, Nikola Burovac. U društvu njegove životne saputnice i sapatnice Milene Vučić. I trenutno zaglavljene Tijane Bogićević. Nikola u procepu između filmske i muzičke industrije, ali kad su u pitanju lepe žene, tu nema dileme, uvek je tu da im se nađe. Naročito ako treba da se poljubi neka Milenina drugarica, uvek je spreman da se žrtvuje. Sve za svoju ženu. Nikola je bio pevač, pa mu nešto nije išlo, pa kompozitor, to mu je već išlo malo bolje, ali sigurno nije ni pomislio da će mu biti najbolje kao producentu serija. Sudeći po kilaži, očito se odlično našao i snašao ulozi direktora i vođe na službene ručkove. E, a pošto ima istu košulju, Mileni neće biti neprijatno da je Daniel ovako ispipa i žljubi je. A Tijana u fazonu, ej Daniele, ja sam tu, ostavi malo i za mene to pipanje. Nju je iskulirao. A gdje će Crnogorac liko radit u par sekundi. I Tijana je poštovala cestradnih načela i zakona, te se i ona nedavno razvela. Odmah je izjavila da je od tada druga žena. Dakle, spremna je da se uda za nekog tek razvedenog i zaista postane druga žena. Nikola i kompanija su ubrzo našli društvance za priču. E, ovo me seća na mladalačke dane kad sam ćero ženske po šumama košutnjaka. Tad si ih ćero, a danas i šumaraka izlazi Milena Ćeraniće. Šta ti je evolucija? Iako se u ljubavnom životu nije nešto proslavila, čak nam je to javno pokazala putem realitija, Milena je konačno sazrela i po tom planu i uspjela da pobedi samu sebe. I ona se po uzoru na Daniela pomirila sa bivšim, a znajući njenu prgavu narav, to je za mnoge veliko iznenađenje. Do sada je bilo ono, ne bih se pomirila sa bivšom ljubavi, pa makar da sam bila zaljubljena u samu sebe. E, taman je nahvali smo da ima nade da se popravi i uđe u srećne bračne vode kad nam pogled ode na naslov tipa više flertujem sa ženama. A onda je Ćeranićka očerana dejstvom jednog motocikla. Ovo mi izgleda ne rade migaci pa ide samo pravo. Lele, vidi kolike su i ove farmerke. Milena izgleda sebe stavila na otkuvavanje umjesto njih.
Naravno, na estradi sigurno nećete vidjeti neku autosiću, peglicu ili fiću, već samo one besne primjerke. Jedino zajedničko što imamo sa ovim džipom je to što je i on malo skrenuo. E, ali to što je skrenuo ne znači da je blesav. Dokaz da nije blesav je što nije odbio da mu unutra sedi Ceca Ražnatović. A mi smo još jednom dokazali da smo blesavi, čim smo pomislili da će nam Ceca posvetiti pažnju. Kad smo mi tu, osjetimo da je na nas mislila dok je pela onu pesmu Eh, teško meni, suza za suzom ide. A Daniel je još jednom pokazao i dokazao da je srećan čovjek čim ima ovako lepo i veliko društvo. Milena i Tijana su se očito već preforsirale pićem, pa su izašle na svež vazduh. Ne bismo se složili sa Malečkim, ali jednoglasno sa dva glasa odlučujemo da idemo dalje. Ovo do sad je bilo ono kakvi smo mi kad smo kulturica. A sada da vidimo kakvi smo kad se otkačimo. Vesna Zmijanac, turskom kaldrmom u prigodnoj boji haljine. Ana Nikolić, posrće i bez pića. A onda žurka do zore. Ovaj put smo došli trezni u nameri da takvi ostanemo, pa ćemo vidjeti da li ćemo uspjeti da održimo reč i da ne popijemo na radnom mestu. Obično kad popijemo vidimo oko sebe sve lepe i gole ženske, ali u slučaju Milice Dabović nije potrebno da se pije. Dobije se sve to na tacni i bez konzumiranja žestine. Po završetku košarkaške karijere imala je svakojake muke, pa i one finansijske, pa je odlučila da ih reši eksponirajući svoje lepo telo i sve ono zanimljivo na njemu. A mi smo rešili da budemo nekomercijalni, da vam predstavimo i glavu, čisto da ne zaboravite kako Milica izgleda u licu, pošto je u ovim predelima sigurno odavno niste videli. A sad moramo malo dole da podignemo rejting i eventualno još ponešto. E, više ne važe u Milice duge trepavice, jer je trepavice više niko i ne primećuje pored ovoga. Pogled sa Milice skrećemo da bismo razgledali malo i bivšu namisicu, a nikad bivšu lepoticu, Jovanu Ljubisavljević. Jovana je bivša reality igračica, pa nakon toga što je pošteno brukala familiju, rešila je da popravi utisak i ode da se uleti u kafanu. Taj popravni samo mi možemo shvatiti. A tu nam i vesela i slatka Sarajka Suzana Perić. Očito davno nije bila u Sarajevu, čim je ovo gaženje po turskoj kaldrmi predstavlja problem. A dok god iz katarnijskih kafana dopire miris kuvane rakije, nema odustajanja i vraćanja nazad. A ako dovoljno popije, neće biti baš najjasnije da li došla ili pošla. Jeste lep prizor, ali priznajem da nisam očekivao fancy Suzanu na ovako bohemskom mestu. Pa posle onih silnih uštogljenih svetskih faca mora i ona sebi da da oduške. Kafano, ljudski, überlaufče. Neko dođe u kafanu da pije, tračari da se preveseli, a neko samo da bude viđen i da pobegne kao u slučaju Milice Dabović. A Milica, naša pepeljugica, koja kao i ona izvorna ima problema sa obućom. Ali nema problema sa tim da još uvijek veruje u bajke i da će spasiti neki lepi princ, nego sve te obućarske tehnikalije rešava sama. A da, ko će da se bače sa prinčevima, miševima i bundevama za kočive? Pa bundevu je očigledno pojela drugarica i porušila svaku nadu da poveruju bajke. Vesna Zmijanac je očigledno spremna za tursku kaldrmu, ali samo po boji haljine. Ide preko zemlje Srbije, al mora preko turske kaldrme. A nakon kraljice tuge, ako nije narodnjak, kraljica kafana Ana Nikolić. Nije, njoj je potrebna kaldrma da bi posrtala, dovoljno je sama sebi i pokoja rakije u njoj. Nije još ni ušla u kafanu, a ponaša se kao da je opeta. O, šta će ti to kao je? Puča štikla! Dobre, pa to je u njenom slučaju super, jer do sad je mahom pucala bruka.
Koliko je teško koračati ovom turskom kaldrmom, osnovano sumnjam da su Turci to pravili da bi ortoped imali više posla. Ana je u mnogim segmentima omašila sa životom, sve sem karijere joj baš i nije išlo po planu. Ali ona ne briga mnogo, ne stidi se da je glavno u njenom planu da opustoši kafanu. E pa vidiš da je u još nečem uspešna. Po mnogim stvarima reklo bi se da je muško, ali pošto usta ne zatvara, dokazuje da ipak ima dosta ženstvenosti u sebi. Samo pružiš mikrofon i svako pitanje suvišno. Šalu na stranu, Ana je jedna od najpozitivnijih javnih ličnosti, pa joj i nenošenje minića oprašta. A dok joj mi opraštamo, ona i dalje odgovara na nepostavljena pitanja. E, kako je ovo dirljiva scena, kakav setan pogled kad je ispred kafane. Kao da je ispred rodne kuće. Pa nisi daleko od istine. Na ljubavnom planu je od početka ne ide kako treba. Neki su pomislili da će brak s rastom srediti, pa tek dete, ali to nije pomoglo pa su se ubrzo rastali. Pa normalno kad je rasta. A u ovom divnom kafanskom polumraku je već čekaju ortakinje po čašici i flašici Iva Štrljić i Suzana Perić. Suzanu Perić je već pogodila prva pesma ili prva šljivka. A nije lako utvrditi tačan uzrok. Liže nam i Ljupka i po telu i po manirima i po imenu Ljupka Stević. Na koje muškarci odmah vide šta ne valja u predelu grudi pa se džentlmenski nude da poprave. Samo joj gumu ne bi menjali na auto jer je tu poželjno da se Ljupka sakre. To vreme Suzana Perić se pridružila Ani Nikolić, a to samo po sebi naslučuje potop. Nekad se to govorili slučajno za muško društvo, očigledno su se žene izborile za ravnopravnost i po kafanska pitanja. A onda je došlo vreme za pesmu, što je Suzana primila sa golemom radošću. Do sad je pila bez razloga, a sad konačno može da se pravda da je pogodila pesma, a ne rakija. Ubrale sad kad krenu i jetre ima da im pevaju, i tebe smo site kafano. Za sada su fine, otimaju samo mikrofon, a uskoro će da otimaju na drugoj flaše. Sve znaš je. Pa išao sam ja u te škole. I redovno, i vanredno, i na čas, i na posle čas. A, tek što sam ponavljao. Ti što ne piješ rakiju, hoće da ti teta Ana kupi Juvitanu. Neka hvala, odvikavam se od pića. Ljupka Stević je vesela i bez pića. To i dokazala veseleći se na automobilu svog bivšeg dečka sa sve bezbo palicom i štiklama od pola metra. Eto dokaza da je za raspoloženje dovoljna emocija, ne samo piće. Mi dobro znamo kakva je ona, a ona dobro zna šta je nama potrebno za vedro raspoloženje. I nama je trenutno piće sasvim nebitna stavka. Kao i opet ova prokleta torbica. E, tako je već bolje, da se bolje vidi suština njene ljupkosti. A za Aninim stolom je i dalje sve pod kontrolom. Ana kao da radi za policiju, gde god se pojavi namešta im povećanje budžeta. Lele, a sada tandem Ana i Ljupka. Konobari već trljaju donove. Vidi ovog, došao kod Ane da se pohvali kako pije s ovih 10 ml vina. Druže, pa ona to sune za sekund, to je... je za ispiranje karijesa, ne za jedno kvalitetno uništavanje jetre. Što bi Ana rekla, o kakav amater. E, kad bi nam ovakvu žensku čeljad videli preci, i to ne mnogo daleki, krstili bi se i levom desnom i rukama i nogama. Do pre nekoliko decenija broj ženskih u kafani bio je u domenu statističke greške, vidi sad je. E pa nisu džaba budžili silikonom grudi, proširivali su ujedno i pijači kapacitet. Joj Gogo, dobro je što se Ana zapričala pa te ne vidi da piješ vodu, inače bi dobila ukor nastavničkog veća pred isključenje iz kafane. Ne govorio je tako grozne činjenice, to bi je dotuklo. Ajde, prebacuj se na vodku, sačuvaj renome. Čovek skonto dok je došlo, pa požurio da se fotka dok su još u mogućnosti. Nekad mu je bio idol Mitar Mirić, ali vremena su se drastično promenjala. Ih, Ljupka se raspištoljila, ali će se potroši papira na štampanje računa. Izgleda kao da nije baš u vinkli, a to je ovdje više nego potrebno. E, to se zove cug. A, Gogo uči od boljih.
E jao, ja vidi ga ovaj sa ovu pionirsku čašicu, samo blamira muški rod. Druže, pa od toga se ne bi napila ni beba, kamoli toliki čovjek. A boga mi, kad se ženske ovako nađu, taj prelazak zna i da potraje. Jedini razlog zbog kojeg se ženske kasnije napiju od muškaraca je taj što mnogo pričaju pa malo produže trenutke sećanja. Ljupka ustaje da naručuje praznik za oči i praznik za konobara. A će se na broje šuški samo. E, Gogo, sad si gotova, videla te Ana kako piješ vodu. Sutra u novinama Ana izjavila, Goga me izdala, a podelila bi sa njom i posljednju lozu. Pevač je namirisao da je pravo vreme za rebalans kućnog budžeta. A Ljuka je rešila da nam svrckanjem podsjeti od koliko izdržljivog materijala prave današnje brushvaltere. Čašica po čašica, cigar po cigar i možete samo zamisliti u kom je pravcu otišla ova fešta. To je bio kratak pogled na današnju kafanu i na žensku ravnopravnost u njoj. Samo neka mi još koja kaže da nisu ravnopravne, reći ću im... Šta će si im bre reći? Pa, da draga! I koliko vidiš na kraju Jelena? Pa nijedno, bile su Goga, Suzana, Ana, Ljuka. Mislim da je krajnje vreme da kažemo ono naše... Ćao!